Vlada Republike Srbije posle tog poplavnog talasa nije ostala nema, izdvojila je sredstva i vidite da su sva tri okruga izvode neki radovi i očekujemo negde da do novembra meseca završimo veći deo tih radova i da omogućimo da naši ljudi dočekaju sledeće proleće koliko toliko bezbedniji. U svim tim gradovima i opštinama se trenutno izvode neki radovi. I u Babušnici smo ovde završili čišćenje lužnice u dužini od 4 km, u Vlasotincu smo celo leto se trudili da vodu imaju ljudi da piju, dakle u tešku situaciju smo zajedno progurali dobro. U Pirotu se izvode radovi, u Palanci se izvode radovi, dakle prepoznali smo te najteže tačke. Da li je to dovoljno? Nije. Da li ćemo sve probleme rešiti ovog trenutka? Nećemo, ali ćemo biti svi zajedno dok te sve probleme ne rešimo.